Prije rata smo doma. Prije, hoće, odmah u rupa će izvaditi. Evo, prije rata je to doma bio i u nas ima jedan dio njima dole. Puta bare zajednički, u nas prije se zvalo, a to je bilo mu naša jedno, stvarno je domoma zemlja. I niz ovaj stari, da. I baba tu neka... Mulanović. Jaba. I baba njem to dadne i on to radi. Stari. Jo, ko dijete, jo sam joj. A brate, sve je stari opođa sviju, najstariji. A znaš šta, taj Husein je njemu bio dalek, brat. Ja, 22 godine. Ja mislim oko 20 godina da mu je bio dalek, brat. 22. I dvije. O, najstarija, najmlađija. Ja, ja. A vi šta, Belaja? Mene sad gore dosta godina. Ko će to izrat ovo? Ja vam baš hoću se durati još 45 godina. U sat i pol. Pola osam, pola deset. Nego brat Demal umro i umro mu zet. Nije umro, ne kao se umro. Za muslimana se nikad umro preselio. Vodi računa. Vodi računa, malo tebe rakija zauzela. Promijenilo mjesto boravka. Kada je Đura, on ovaj. Ovaj Ivanković, šta je ono učinio? Ovo je Žeko. Edi, ovo je brat, ne da čekam ko sam došao do ne zbog toga. Ne bavim da zbog toga sam bio u ratu nikom. Može se alkohol, pina, kopi i zaprši ako se ne jede. Ali mi je odio, oko ne izvađe, ko se pina ovdje bavio. Tako je da se pomijenio. Ubali kad su... Pa nije, da. Ako mogla je kava pojesti. Ne bi on samo džavao da nije puskao. Između slinu. To ti je Bog dao. Pa je lute, pa je šta čuo, daj šta je to Baljega, je to Baljega? I hajde završi ovo smo. Hajde završi. Šute sad. To je isti gazda što sam ja doživio nešto više od njega. Na izali, izašao.